Bog te, nema ništa. A tamo ima jedan. Samo gde? Da li ja to treba da se provučem? A gde ovo pokazuje? Use access tuner on DOM terminal to gain access. Ovaj krug je totalno neodređen. Tamo snimio. U stvari, sumnjivo mu je, nije me snimio. Šta da bacim? EMP ne vredi, flashbangs. Mogu bi... sad tu kreće. Tim hodnikom. Odlazi čoveče, nema ovde nikog. Idite tamo. Ali sam imao sreće. To radi. Dobro je. Još jednom Noisemaker je odradio svoj posao. Oh god. I ovde ima save. Snimit ću se naravno. Ne verujem da ovde ima baš unutra ovih androida. Jao, fuck, da nije to ovde. A nije, čoveče. Evo ga. Jebote, kako nisam to video kad sam prilazio tamo save. Zato što mi oči lete 100 na sat. Ovo je zezno to. Da, da, vidi, vidi. Što mu je security zajeban, ej. Find a way to lower, to reduce Apollo security capabilities. Svi li kako brzo piči ovaj, ona lajna? Možda ovde? A šta je ovo? Ako ja ovde nešto vidim, ej. Pogle ovo, ovo nema šanse. Kako ne mogu sad ovde da izađem? Ne verujem. Shit, garant ovde nešto treba. Apollo Core Rear Memory.
A šta je ovo ovde? Čekaj da vidim. Vidi ovo. Actually, ovde treba nešto da se izmaltretira ovo. Garanti tamo ima, u onom prolazu. Proverimo. Ma da. Da, da. U, šta je ovo? Press matching input when circuit is active. Ovo ne razumem. Koja je ovo varijanta? Press matching input. Skontao sam. Treba na sva četiri batana to da radim. Ima šemica mala pored svakog od ta tri broja. Koji batan treba da stisnem na kontroleru, ali ladno nisam skontao odmah. Sad si ti mnogo... Možda nisu lakši ovi kodovi, ali... Sporije ide. What the frack? A, tu ima nešto da se uđe, a? Pretpostavljam da je to ovde. Čoveče, šta je ovo? Wow, ovo je kao u filmu. Vidi. Reboot complete. What the hell? 939 order in progress. Wayland Yutani. What? 2 days after we left. You're kidding me. Wayland Yutani je tajno kupio ovu stanicu. Bitches! It isn't on the damn station. What? Fuck! Wayland Yutani kompanija je kupila ovu stanicu. Okej. Šta sad? Exit Apollo beneath core. What? Wayland Yutani, building better worlds. Ah.
Weyland Yutani je kompanija koja je u svim filmovima od uvek želela samo da uhvati živ primjerak Kellyana zbog istraživanja. I evo sad se sklapa priča zbog čega su androidi takvi kakvi jesu. Oni su dobili naredbu da sačuvaju po svaku cenu taj specimen, odnosno taj jedan primjerak Kellyana. Ali ja sam mu kucnuo sad, odnosno tom Apollu sam kucnuo kao, ali alien više nije na stanici. Međutim, ono, order je i dalje aktivan, kao nije potvrđeno da alien nije na stanici. A, super. Ha, rekoh vam ja. Čekaj samo da vidim da nema ovde nešto. Ja pogledam gore još jednom za svaki slučaj. Pa ni nema ovde ništa. Ne može da se ide ovde. Okej, izvinjavam se. Vraćamo se. Ovde sam već pogledao, nema ništa da se pokupi. Hoću samo moje oružje, molim vas. Go to reactor core. Objective update. Reactor core, to je glavni reaktor stanice. A? You on comms here, Ricardo? I'm here, Rip. What's the news? Apollo's running the Weyland Yutani protocols. It's what? Zeke's sold out. Weyland Yutani are in control of Apollo now. It's refusing to lift the lockdown. It says there's something up with the reactor. You're from the company. Tell it you don't give a shit and to do what you say. Sorry, Ricardo, but I'm small fry. Me, Samuels, Taylor, we all are. Guess if we amounted to anything, Apollo wouldn't be so ready to see us killed. Investigate the central reactor. Zašto mislim da će tu biti aliena sada? Oh shit, al dobro je, ovi bar nisu. Ja napravim EMP. Mogu još jedan? Ne mogu. Čekaj da vidim gde je sad. Reaktor coolant plant. Aj, jau, pogledaj ovo. God. Šta je ovo? Restore power. Bolt gun ammo. What? E, saslušam ovog. Moramo da restartujemo freaking power. Postavljam da je to ovo.
Jeste. Ajmo. Jedan. Dva. Tri. To se pomera ovaj trem da imam dostupan save. Super, hvala. Dobro, ja rekao već kako ću doći do ovog save-a, gde sad moram da idem. Ajoj, ljudi, pogledajte vi šta ovde ima, e. Ovo je strašno. Čekaj, samo nešto da proverim. Ne ispuštam EMP iz ruku sad. A, ovde ne može da se prođe. Aha. Okej, onda idemo ovim putem. Ovde su prošla dvojica, trojica, ali ih više nema. Ma sad je mnogo lakše ako nemaju više onu zaštitu, one kapuljače, šta li je već. Ja hoću oružje, molim vas. Evo ih. Čoveč, toliko sam ih pobio već. Sva sreća, pa ovaj molotov radi. Aha. Vidim ništa odavde. Garanti odavde bolja pozicija. Gde je Gary? Se tamo negde šeta. To daj malo ono, malo nisam rekao keša. Šta? Aha, to je radio. Da vidimo ovde ove kutije. Ništa. Aha. Gde je taj bolt gun, majku mu njegovu? Viš ovde ima neki rewire, to je da se isključi. Da se isključi kamera. Da li sam ja, a nisam. Ja ovde ne vidim nikog, non stop dobijam...
Sevastopol. What the fuck? Pa evo ga, Gary. A ovdje je air purification, okej. Malo sam slab sa... healthom. Gun ammo. Opet. To, Gary. Čekaj da vidim. Mapa. To. Aj, joj, pogle ovo. Shit, koliko je ovo veliko. Mati moja, ej. Mislim da ću ja morati da sredim ovog što se šećka tu. Ha. O, nije ovdje ulaz. Ah, shit. Baš sam rekao kako bi trebalo da te ubijem. Ah, odlično. Cutting torch. Iron flame available. Pa konačno, čoveče. Konačno. Ovdje ne bi trebalo više nikog da ima. Sad mogu slobodno još jednom da pretražim ovdje sve. Više ovog. Nemam više čarđova. Ali mogu pipe bomb da napravim. Bar nešto. I to može da ubije. Ako sam dovoljno pametan i spretan, mogu dvojicu da ubijem. U, vidi ovdje dve. E, ček, gdje će ovo? Uuu, shit. Fuck. Tiho, osluškujemo. Mislim da nam ne treba alien, dovoljno je ovo napeto. A, evo ga ovdje. Morat ćemo da sečemo.
Ajde. Ajde, Ripley. Vidite, Molotov ima još jednu primjenu. Gde sam sad, Bog da, aha. Ovo vidi ga. Damn it, dvojica ih ima. Kaj da kaže da nema enemija? Mada ih ja vidim, ali... Okej, šta ja tu mogu da uradim? Flashbang, to mi ništa neće pomoći. Sad. Ma ovaj gari video. Tu ima samo jedan. Da, da, samo jedan. Come on, pokreni se da vidim gde ideš. Ej ga, tamo stoji, vide mu se nogice. Ha, majku ti. Kako bi ja njega mogao da roknem? Gde ćeš sad tamo? Ali ovdje šta nema. Heh, majku ti. E sad gdje je stao? Možemo da se popnemo. Ej, zajebi ga, brate.
će me zezati taj jedan. Pazi što sam ja dobio shotgun shellova. Blasting cap. Ovdje treba power level too low.